Сел я с Арашева моя прва епизода говорене шта ќе играте. Играте свакакве игрице да знаете, а ти ту, своде не приличи мало. Здраво люди, иначе јас сам с канала Raid Max. Јас сам био снимал за YouTube, а сам одустал. Готово. А ја не ищу тако лако одустати. И снимат ќемо свакакве игрице. И пошто ме Раша молио да му направим канал, јас му направим. Зато што ја не знам. Ајде, бане, кажи нешто. Немој магарец. Не. Добре, јас сум Зобра. Зобра... Ево, Зобра, кој нас люди, о мај гад! Зобра, дај аутограм! Браво! О, дај ми аутограм! Нешто люди, идем ми да причам со Зобрам, видим се. Следеќим клипу. Поздрав! Дај сам видам Зобра.